Бог почине землю да сатире, и да народ свуди мане мире, землетреси и велика вода, све је ово казна од Господа. Јер је народ усто против Бога, не верују створитеља свога, иако је он землю створио и над водом землю утврдио. Бог на земљи створио човека, ој човече краткога си века, што се тако ти Богу противиш, када не знаш докле ћеш да живиш. Када легнеш, да ли ћеш устати, да ли ће ти сутра што треба ти, празних руку на свет си дошао, а све друго Бог је тебе дао. Узалуд вам богатство и злато, јер је вама то за кратко дато. Господ ће те питати за дела, немој само живети због тела. Води више рачуна о души, да не одеш где се огањ буши. Зашто душу да ти мучи ђаво, кад ти ништа добро није дао? Због богатства душа вам робује, ко ће ђаво душу да окује, а још можеш задобити казну, немој славу тражити пролазну. Тражи славу која већно сјаје, а та слава само код Бога је.